Pozdrav Saša za tebe i Miroljuba. Pratim vas od kad ste počeli sa radom. Tako je. Hteo bih da postavim pitanje gospodinu Miroljubu. Već duže vreme na nožnom palcu imam crnu mrlju ispod nokta. Pomoću interneta sam saznao da je to gljivica, pa bih volio da mi objasni od čega nastaju i kako da ih izlečim. Najčešće gljivice nastaju od nezdrave ishrane, nezdravog života i nehigijene. Znači, treba da koriguješ navike, da budeš na zdravoj hrani, znači na biljnoj hrani, da izbaciš rafinisane proizvode, cigare, kafu, alkohol. Noge moraš da pereš svaki put kad imaš, kad se oznojiš i da menjaš čarape i treba da stavljaš, možeš da iscediš beli luk pa da nakapavaš na to mesto, tu da imaš gljivice, ili možeš da iseckaš sitno beli luk i da staviš obloge od sitno iseckanog belog luka i to se rešava. Ali ključ je higijena. Znači, čovjek mora se tušira svaki put kad se oznoji. Znači, sad ti ako si fizički aktivan, ne trebaš sad da se u sred aktivnosti tuširaš. Ali kad završiš posao koji si imao, gde si bio fizički aktivan, moraš da se istuširaš i da promeniš garderobu koju si oznojio. Kraj priče. Znači, moraš da imaš kod kuće bar 40 čarapa i 40 gaća. Najmanje 40 čarapa i 40 gaća. I da menjaš svaki dan. Ako treba i dva puta. I tri puta. Ne možda, ti hodaš u patikama ili u cipelama ili nekoj obući 4 sata. Znaš ti posle toga kakve su ti te čarape. Moraš da opereš noge. Moraš se istuširaš da promeniš čarape. Pa šta treba da menjam tri puta dnevno? Tri puta dnevno treba da menjaš. Nećeš. Znači, brate, ti iskaču gljivice, ti iskaču krokodili po nogama. Znači, nećeš kod hirurga na operaciju, da ti oni to iseku. Ti sprže. Imaš vajs aparate specijalne, ove medicinske. Poslali iz Svetske zdravstvene organizacije. To posle opet iskoči i onda opet ideš. Ali imaš besplatno, zato što imaš zdravstveno osiguranje, sve ti je džabe. Imaš džabe lečenje.